Evo, gospodine Pandiću, još jedna olimpijada na trećeg doba, što bi se reklo, po koji put organizujete i šta sve sadrži i kakve sadrži? Pa evo, ovo je u stvari prvenstvo penzionera naših u disciplinama koje se održavaju na olimpijadi, u stvari lokalna olimpijada naša palanačka, da kažem ovde, održava se po treći put i da kažem samo da su to u stvari pripreme za Republičku olimpijadu trećeg doba u Vrnjačkoj Banji, koja bi trebalo da se održi krajem septembra, početkom oktobra. Za sada još uvek nije potvrđeno zvanično da će biti održana, ali se nadamo da će, kad gledamo ove druge manifestacije koje se održavaju, nadamo se da će i olimpijada da se održi. Mi se u svakom slučaju spremamo kao da će ona biti održana i danas smo ovde na prostoru terena gimnazije organizovali takmičenje penzionera u četiri discipline. To su brzo hodanje, to je pikado, to je šutiranje na mali gol i šutiranje na koš. Kad smo kod toga, samo da kažem i da se zahvalim direktoru gimnazije koji nam je omogućio danas ovde, mi smo zamolili da nam omoguće na ovom terenu održavanje ove manifestacije, oni su to prihvatili i stvarno im se zahvaljujemo na tome i izuzetno nam je zadovoljstvo što smo uspeli da ostvarimo tu saradnju. Takmičenja su krenula, očekujem da će da bude sve to dobro odrađeno, jeste danas malo vruće, ali ćemo to odraditi u ovim jutarnjim satima, tako da penzioneri neće mnogo da budu opterećeni ovim i nadam se da ćemo da završimo to najuspešnije. Takmičari su spremni, dobro raspoloženi i nadam se da ćemo u svim disciplinama da postignemo dobre rezultate. Vidimo, svi su stvarno spremni zapeti, dobit će neke tako simbolične... A jasno, mi smo predvideli da za sve ove učesnike koji budu pobednici, znači za prvo, drugo i treće mesto, predvideli smo po jednu medalju, znači da dodelimo i to ćemo na kraju i da učinimo, znači kad se budu sabrali rezultati u svakoj disciplini, podelit ćemo, znači, medalje za prvo, drugo i treće mesto. Mm-hmm.